Nedavno, tačnije prošle nedelje, u Zrenjaninu i počela sa radom škola mentalne aritmetike Malac genijalac, koju smo dugo kako u ovoj emisiji, tako i na našem programu generalno najavljivali. Tim povodom moje gošće sada u Vikendici su Biljana Manić-Stojanov i Smiljka Nenadić, vlasnice franšize Malac genijalac ovde u Zrenjaninu. Dobrodošle u Vikendicu. Bolje vas našla, bolje. Da li je tačno, ja sam čula, ako kažu da je tačna ona, u stvari, po jutru se dan poznaje, vama je mnogo dobro krenula u ovoj školici. Jer to znači da će biti cela godina dobra? Biće dobra i ova godina i nadamo se svaka sledeća. Jeste, Dejana, hvala ti što ste ispratili sve to što se dešavalo. Mi smo zadovoljni, zaista nam je dobro krenulo i između ostalog to je razlog našeg gostovanja kod tebe danas kako bismo ispričali jednu lepu priču o našem poslu. Jer dobila ste potpuno jednu, po meni, novu stvar ovde u Zrenjanin. Tiče se naravno razvoja dečijeg mozga, kako leve, tako i desne hemisfere. Negde čini mi se da su ljudi u početku bili skeptični kada je ova nauka u pitanju. Međutim, pokazalo se suprotno, ali da? Pokazalo se potpuno suprotno. No, ono što sam htjela da ti kažem u vezi sa levom i desnom hemisferom mozga i sinapsom, mislim da smo o tome već toliko ispričali u prezentacijama da se ne bismo ponavljali, da ne bismo već same sebi bile dosadne. Ono što smo htjeli da kažemo u vezi sa novom pričom. Jeste, priča je potpuno nova. Mentalna aritmetika kao takva je generalno jedna nova oblast koja se tek sada pojavljuje i zaživljava u našim krajevima. Ona, mentalna aritmetika, postoji definitivno vekovima, ali u našim krajevima počinje da se pojavljuje sada i ona tek u razvoju. I nama je drago što tu ima puno prostora za rad, znači puno prostora za razvoj, puno onoga što mi hoćemo da uradimo u vezi sa mentalnom aritmetikom i pritom ono čime mi možemo da se pohvalimo jeste da mi tu mentalnu aritmetiku radimo na najsavremeniji način. Znači mi decu učimo mentalnoj aritmetici na najsavremeniji način. Znači imamo najsavremenije metode, programi koji prate tu mentalnu aritmetiku. Naša deca su uključena u programe koji su zaista nešto što je potpuno novo. Malo čas kad ste došla ovde, pitala sam vas, a i svi koji su vas stavili usput, gde vam je računaljka? Gde vam je abakus, da. Da. Abakus ovog puta ostao u školici. Ali ja bih da ga pomenemo čisto, da. Da, abakus je uvek sa nama, ali evo u Vikendici ne. Čeka nas u školici, sutra nam dolaze već u 9 sati malci i krećemo sa radom. Malo smo odmarali prstiće, pa in mas dve malo odmaramo prstiće. Tako da, kažem, bez njega danas, baš da ne bi se umarali ovde. Negde pričali ste već o tome da je najpreporučljivije za decu predškolskog uzrasta, tako? Pa, ovaj period od 4. do 12. godine je preporučljiv, ali negde do 10. godine najbolje se vide rezultati. Upravo to sam htela sledeće da vas pitam, jer posebno da i roditelji kada dovedu decu kod vas pitaju, šta ćemo sad da zna ili ona, kad možemo da primetimo neke rezultate, kakvi će oni biti ti rezultati, jel tako? Zašto jeste, upravo si jako interesantno u vezi sa tim, jeste što klinici odu kući, ono već posle prvog časa i oni su potpuno, kao u fazonu da objasnimo mamama i tatama kako to izgleda, jer fakat mi ne znamo, bilo koji roditelj tu nije upućen u to što je mentalna aritmetika, niko od nas to nije učio dok nismo sad mi krenuli da se bavimo ovim, pa mi kao roditelji znamo. Inače, deca odu kući pa pokazuju mamama i tatama kako to izgleda. Da žele njima predavanje. Jeste, pa zaista zato što prosto naše generacije nisu učile mentalnu aritmetiku. Tako da zabavno je i nama i njima i roditeljima i kažem još jednom, nama je nekako onako potpuno čudno to što je odjednom ta priča dobila i zaista nam je drago zbog toga dobila onako jedan veliki odziv u našem gradu i raduje nas to i hoćemo što više da u okviru našeg programa Menar i školice Malac genijalac pružimo toj deci i da ih zaista naučimo i mentalnoj aritmetici i svim onim benefitima koje si sad pomenula, a koje smo mi spominjali tokom prezentacije mnogo puta, znači gde deca učeći mentalnu aritmetiku, radeći zadatke, povećavaju i pažnju i koncentraciju i memoriju i dobijaju bolju intuiciju i kreativnost i socijalnu inteligenciju. Pa već posle prvog časa? Već posle vrlo kratkog vremena, Dejana, se vide rezultati s obzirom da oni čim uđu u problematiku mentalne aritmetike, znači čim krenu da rade zadatke mentalne aritmetike, čim krenu da im se razvijaju zaista obe hemisfere mozga, rekla sam da nećemo spominjati, samo kratko. Zaista mi je to važno da znaju i roditelji i evo da uputimo prosto i naše sugrađane u ceo taj sistem. Da, kod dece se vrlo brzo vide rezultate. Znači oni već, ono što mi kažemo, posle 3 meseca su u stanju da 30 brojeva u nizu sabiraju i oduzimaju. Tako je. Ali mnogo pre toga se kod njih vide benefiti u smislu pažnje, koncentracije, memorije i svega ostalog. Tako da, da, definitivno, već možda i posle prvog časa kod nekog
detetu može da se vidi. A za nas odrasle je kasnije. Za nas odrasle, ono što je meni potpuno fascinantna stvar, ja je stalno ponavljam, jeste da sve učiteljice koje pokazuju deci mentalnu aritmetiku same nikada ne mogu da urade to što deca mogu da urade. U smislu, mi njima damo sve alate kojima će oni postići rezultat. Oni će sabirati i 100 brojeva u nizu i brzinom od, ne znam, po 3 broja u sekundi. I mi ćemo im dati sve alate, pokazati im kako to da urade, a mi sami, s obzirom da su naše sinapse davno zatvorene za takve stvari, mi nikada to nećemo moći da uradimo. Mi ćemo imati rezultate ispred sebe, pratiti koliko dobro oni to rade, tako je, a mi sami niko od nas. Da, mogli bismo, ali sa, ne znam, posle koliko rada i sa, ne znam, kakvom pažnjom i koncentracijom da postignemo isto to što će oni ovako da urade. Tako da, to je rezultat, u stvari, našeg rada. Sjajno. Očekujem sledeći put da kada dođete ovde, dođe neka dečica. Da, posle određenog vremena. Ono što vama stiže sa novom godinom jeste i novi poslovni prostor, ili tako? Jeste, selimo se. U kom ćete imati časove? Imaćemo časove u novom prostoru. Nalazit ćemo se u centru grada. Pomozi mi, Biljana. U Jevrejskoj ulici ćemo se nalaziti, odmah preko puta Nacionalne službe za zapošljavanje u toj sivoj novoj zgradi. Ja sam nisam sigurna koji je broj u Jevrejskoj, pa ne bih da naglašavam, ali definitivno, znači, Jevrejska ulica, nova zgrada na uglu preko puta Nacionalne službe za zapošljavanje. Biće, naravno, oglašeno i pisat će sve, biće na našoj stranici i vi ćete propratiti sve što se bude dešavalo, tako da biće roditelji još obavešteni, no definitivno ćemo se nalaziti u novom prostoru. Posebno za nas roditelje, jeste što su časove vikendom, je tako? Jeste, program je osmišljen zato što traje 3 školska časa, odnosno 2 sata i 15 minuta, da je u toku vikenda, iz razloga zato što su deca umorna, imaju puno obaveza u školi i onda se program obavlja vikendom. I oni su relaksirani, posvećeni i vole da dolaze. Već posle prvog časa, evo, ja sam imala iskustva sa malinima, što možemo i da vidimo na vašem snimku, da nisu hteli da idu kući. Želi su da ostanu i da ostanu. I sutra ćemo doći i u sredu ćemo doći. Tako da jako su pozitivne komentari roditelja, a deci ne mora ništa, vidi se po njima. Jako je lepo raditi. Ja sam imala neki osjećaj onako straha kako će to sve da izgleda, bez obzira na iskustvo. Dobro, vi inače radite sa decom. Da, ali ne. Ovaj program, ovo je prvi put. Ali sam se snašla zato što sam videla da oni jako lepo reaguju i da im se dopada. I to mi je onako dalo krila da i ja njih jedva čekam i da ih pozivam stalno u prostor i oni mogu stalno kod nas da dolaze. Baš tako, svakoga dana. Naravno, uz dogovor roditelja, ne mogu sami, ali mogu otvoreno svim vratima stalno naše škole i da se družimo i da učimo mentalnu aritmetiku. Kroz druženje i kroz igru. Nadam se da su i za nas vaša vrata stalno otvorena. Naravno, kao i do sada. To se podrazumeva. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala tebi, Dejana. Razgovor, pratit ćemo u svakom slučaju vaš rad i dalje i u narednoj godini. Hoćete vi sad imati malo pauzu za praznike? Mi ćemo imati kratku jednu pauzu za praznike. Od 29. do 9. 9. počinjemo da radimo. Tako da napravit ćemo jednu kratku pauzu i krećemo ponovno. A kada je upis u vašoj školici? Upis je prvi trajao do 15. decembra, međutim, zbog velikog interesovanja produžili smo upis do 15. januara, tako da još uvek roditelji mogu da svrate do nas, bit će obavešteni u prostoru, tačno, i da upišu svoju decu. Sjajno. Dakle, sada ako ne stignu pre praznika, onda od 9. januara. Tako, od 9. januara. Zašto je sada ovo važno? Smo spomenule to što je Smiljka rekla, zbog velikog interesovanja deci, mi smo definitivno morali da oformimo nove grupe, tako da smo onda u tom smislu i upis produžili do nekog 15. januara da bi smo u novom prostoru krenuli da radimo onako potpuno novo. I jedva čekamo da se uselimo i da krenemo poslovno. Divno, i mi jedva čekamo da vam dođemo tamo. Hvala vam najlepše, mi vas očekujemo. Hvala.